ljudima da će to sve biti popravljeno i da smo mi imali dilemu da li da uzimo rekonstrukciju trga pre ili posle rekonstrukcije Doma vojske, pošto u tom trenutku još nije bila izvesna rekonstrukcija Doma vojske, mi smo rekonstruisali trg, ali naravno sva oštećenja koje bude uradio izvođač radova vratit će u prethodno stanje. Ja istovremeno koristim priliku da pozivam ljude da čuvamo našu imovinu i naš trg. Pogledajte, ove bele kocke su zaista lepe, ali su pune žvaka. Sad mi tražimo načina da nađemo mašinu za čišćenje trga i da on bude u kontinuitetu lepo, ali zaista pozivam ljude da zajednički čuvamo imovinu, da ne bacamo sve na taj beli behaton, a to oštećenje koje se javilo zbog pre svega ulaska i izlaska kamiona bit će vraćeno u prethodno stanje, odnosno bit će napravljen novi trg na neki način, izvadit će se kocke, sanirat će se podloga i vratit će se u prethodno stanje po završetku radova. Dakle, molim za strpljenje, veliki je posao u pitanju, godinu i po dana, bit će ovde i malo saobraćajnih problema, dostava, izvoženje, smeća i tako dalje, ali kad se sve to skloni, kad se sklone skele, dobit ćemo objekat u centru grada, kakav smo imali pre 40 godina kad se gradi. Ovo se gradilo negde 81. 83. i evo sad 2021. 2. 3. će se obnoviti.